za ljubav sve. Milane, šta je ovo? Šminkernica mi prazna. Frizer mi nije došao. Studio je prazan. Kamermana nema. Dobro, ma šta Katarina, je ovo? Dobro, pa ti tu sediš. Smiri se, molim, taj nemojte. Pa šta, bre, da se smirim? Pa neće se smirim. 31. Milane, emisiju treba da radim. Idi gore, obuci se, nisi se još ni obukao. Katarina, pitanje da će emisija da bude. Daj, sedi, molim, da ti objasnim. Nemoj ti da me nerviraš sada. Katarina... Deda Mraz je otet. Deda Mraz je otet. Jeste, Kato. Milane, jel čuješ ti sebe šta pričaš? Čujem odlično. Moraš još da me nerviraš danas. Čujem odlično i ne mogu da verujem šta govorim. Ne znam šta da radim uopšte. Znaš šta, Milane, ja ne znam šta ćeš ti da radiš. Ali ja iz ovih stopa idem kući, uopšte me ne zanima. Ti čuješ mene, ženska glava, šta pričam? Aj, sedi tu. Ajde, sedi tu. Sedi. Jer ti shvataš da je Deda Mraz otet. Nema Deda Mraza, neće doći u emisiju. Nema poklona za decu. Šta deci da kažemo, bre? Alo, dečko. Moj ne na decu da vataš, znaš? Pa ja sam nečije dete. Tako fino volim kad mi se postrojite na mestu. Voljno? Devojko, o tebi pričam, malo. Da. Ma daj, Milane, opet snimaš skrivenu kameru. A ti, smiri se, hoću da nas čujem. Alo, ajde, ajde izađi, ajde vidimo, ko, ti si sigurno neki Milanov drug, 100% ovo zajedno. Šta ti, radite. Izvinite, gospodine, zbog Katarine, malo i ona nervozna, kažite. Devojčice, pa moj ne da mi budeš nervozna, prvo to utiče na ten, a drugo, da li sam ja taj, pa hoćemo da pričamo o boleštinama i ambicijama vašim. Ne znam, tako, dečko, ruka na čuku, bravo, bravo. Dobro, dobro, ajde, sve ide, Deda Mraz, otet, a kako da znamo da si ga baš ti oteo? E, tačno, kako da znamo, ajde, a? Ajde, to nam reci, da. Ajde da te bravo, čujem. Bravo, Kato, bravo, a? Alo, bre, dugonoga, pisala si 40 pisama, dedi, bre, a? Shane, torbice da ti donese, je tako bilo ili nije bilo? To tačno kada. Ne, pa ja to nikom nisam rekla, ja sam to samo Deda Mrazu pisala. Pa jel vidiš? A ti, mališa, hoćeš felne za džiponija, da. A? Kako te, bre, nije sramota u ovoj nemaštini tako da se pa ponašiš? Znam, gospodine, ja sam tražio. Ali dobro, ja sam tražio to, ali ja vam sve vreme i verujem. Katarina je ma, ali evo sad i ona veruje. Samo molim vas, mirite se, slušamo vas pažljivo, nemojte da naudite Deda Mrazu. Vidiš, vidiš da je tačno. Kažite. Slušajte, Ivice. Kažite, sve simpatični, nemoj gospodin. Da me prekidaš, plavuj. Alo. Znači, imate dve čuke vremena da ispunite moje uslove i oslobodite ovog... Znam, ali to je strašno malo vremena. A prekini mi još jedan put, pa ću da ti iščašim taj prst, taj što vučeš. To za sreću, a? Kažem, hoćete da bričim debelog na suvo, a? Katarina, on će ga stvarno ubiti. Molim vas, smirite se. Molim vas, dišite duboko i smirite se. Tako, sve će biti u redu, možemo da se dogovorimo. Kako vrijeme brzo prolazi, dečko. Sad imate čuku vremen da spasite debelog. Alo, bre, godinama zovem vašu emisiju, uporno me odbijate, nećete da ispunite želje, meni da učinite za ljubav. A kako vam se zove emisija, a? Pa nemoj da gledaš tako da se bečiš, bre. Sve me na finjaka ispalite, one u sedelice gore sa trećeg sprata. Znam, bre, gde ti je firma, dečko. Znam sve. Došao red na mene, da malo se meni posveti pažnja. Šta? Ajde, reci, gukni, bre, gukni, plavi. Gospodine, moguće... Evo, verujte mi, posvećujem vam sada, moguće da je došlo do male zabune, eto, možda slučajno nismo videli to, ali daleko od toga da mi vas ignorišemo, šta je, pa evo, Katarina zna, ona zna, radi gore, to isto, tako? Gospodine, ja ne znam vaše ime, izvinjavam se zato što ne znam vaše ime sada, ali ono što mogu da vam garantujem, ma 1000%, to je da vam se... Niko nije smeo. Ne, to sigurno. To nije naš stil, Milane. Mi se nikom ne smejemo. Možda mam posla, da. Vi sigurno znate da mi sve činimo sve, naše gledanje. Pa sve, pite, možda smo negde s vašom pričom malo zakazali, ali to nije znak za uzbunu, ne, gospodine. Tamo posla, pa evo, ja vam obećavam, vaša priča u 2010. prioritet, prva, eto. Prva na listi, pozovite našu sad redakciju, 3056980, samo pozovite i, eto, radimo priču. Da. Alo, bre, dugo onoga. Moj ne da mi iritiraš tim brojima, bre, znam ih na pamet. Žena me ostavila, bre. Pas, milivo je. Strado na pruzi. Hoćeš da ja krenem sad za Milivoje, a? Pa da ode sve u materinu. Da ste mu bar krenuli u susret, pa da ga predu... mislim, sprečite.
Znam, gospodine, ali to je izuzetno duga pruga. Mislim, zaista... Pa ništa mi niste ispunili, alo. Dečače, da ste mi bar dali autogram Al Pacina. S kim? Sam je to dobro čula, Al Pacino. Ma znate šta, da vam kažem nešto, kakav je Al Pacino, gde da nađem Al Pacino, šta baljezgate vi sve, ajde siđite ovdje i pojavite se ako smete. Pusti me, Katarina, pa ne, ne mogu ga spušati više. Ma nemoj me čuti, ma što ovo liči, ma kakav? Ma šuti, bre, meni si normalan, pa vidiš da je čovjek ozbiljan, bre, pa šta je s tobom? Pa niko ti neće oprostiti ako se nešto desi, da mrazu, pa ti ćeš biti krivi, ja zajedno s tobom čuti, pa nemoj sad. Izvinite malo, gospodine, nisam ovo ozbiljno mislio. Slušaj ti, otpali ukrasu sa jelke. Imaš 15 minuta vremena da se nacrtaš na uglu Pariske i ono konjanika Mihajla na govornici gde ću ja da te pozovem. Ako se ne nacrtaš, ode debela mešina u šumicu sama. Čekajte, nemojte tako, evo sredit ćemo sve, mada 15 minuta, ne znam kako ćemo stići do centra grada. Stići ćemo, evo letet ćemo. Vidi, prekide vezu. Gospodine, ne, Katarina. Idemo, Milan oblači jako, dojmo preći. Pa nemamo vremena. Znaš, kad ćemo da stignemo za 15 minuta? Idu gasimo sve. Svetlo mi je ugasio, struje na mjeste. Ja se izvinjam. Dragi gledalci, ne znam da li nas vidite, ali nas sigurno čujete. Eto, videli ste, situacija je jako ozbiljna. Deda Mraz je otet. Budite hrabri, budite pribrani, nemojte nikako da zovete policiju, vidite da imamo posla sa ludakom. Verujte u nas. Sada moramo svi biti jedinstveni. Ajde, Milo, ne prošlo nam i minut, ajde još 14. A, je to ta? To je ta. Ajde, daj da se javim. Sad bi trebalo da zovem Milane, još minut imam. Ovo ne radi, Katarina. Proverio. Ne radi. Ništa, ajmo s druge strane, ima još jedna. Ne. U četvrtak i tu smo. Znam da ti nedostaješ i ti meni. A ovaj moj H1N1 nikako da prođe. Da, brzo. Neki ovdje... Recimo, Vucika za ruku. Šta da mu kažem, recimo, ti vidim da mu pričam, šta da... Pa daj, ću skloni ga odatle hitno za telefon. Gospodine, izvinite, znam da će vam možda zvučati suludo, ali život Deda Mraza je u pitanju. Samo da nam pustite da obavimo... Ne, sad ćete, ljubavim, neki dečko, ne znam, možda nije normalno. Šta kaže, čuš šta kaže, šta spraviš lude? Ajde ti, žensko si, probaj nešto, ne znam, pokaži mu, ajde neki, šarmiraj ga, ajde. Četvrtak do nove godine, eto, ja, čekaj, molim te se. Izvinite, molim vas, evo ja vas najljubaznije molim, samo ako vam nije problem, 3 minute nam treba telefonska govornica da obavimo jedan telefonski razgovor i posle toga slobodno možete da nastaviti. 3 minute, to je jako kratko. Ne, sad neka devojka sa onim dečkom. Jebe, kako si žensko, ja bi se... Ajde, rešavaj, ti si muško. Ajde. Gospodine, ona pre nego što je počela na televiziji da radi, radila je kao noćna dama i ja mogu da vam sredim upola cene da provedete noć s njom, samo ako nam pusti. Milane, rešavaj situaciju. Pa rešavam što. Biće sve kao što. Nemoj mene da nudiš. Krau jedan. Ne znam šta se dešava. Lakše mi je! Lakše mi je! Znači, Bože, sačuvaj. Teči se ovdje u staklo, nemam pojma šta me je, nije normalno da može. Evo skida, ja, sačekaj, molim. Znao sam da pravelen uvek pali. Gospodine, dobili ste nagradno putovanje. Hotel po izboru, 9 dana, to nikad nismo imali, gospodine. Hotel po izboru, evo, 9 dana, znači možete birate destinaciju, grad, zemlju, bilo šta. Samo da odmah spustite slušalicu i Travelend je vaš. Ajde, ljubim te, volim. Bravo, to. Izvolite, prijatno doviđenja. Ćao, srećan putni provod. Travelend. Da? Ne, gospođice, nije se šalio, stvarno ste dobili put... Pa ne može on da vam se javi, on je već otišao. Znam da je... Pa ta ljubav na daljinu... Otkače je, bre, nemamo vremena sam. Izvinite, deda... Šta je sad s njom objašnjeno? Ja bolestan. Ma ti si, bre, bolesna i ta vaša bolesna veza i nini čudo što je otišao. Pitanje je da ćete i vodi na to putovanje, znaš? Ljubomorna, jedna suetna, iskompleksirana... Ma ajde, bre, spustaj slušalicu, treme. Ajde to. O, Bože.
Šta je sad? Koliko je sati? 15 minuta, tačno. Tačno. Tačno je 15 minuta. Valjda mi nije sada... Jao. Aj ti. A? Ti. Javi se, ajde. Ajde, ajde, ja ti... Halo? Alo, dečače. Pa koliko sam puta zvao vašu redakciju, Trošio bre lične svoje impulse, pa... Ja nemam sponzore u tim operaterima mobilne fiksne telefonije ko neki. I? Šta su učinile usedelice sa trećeg sprata firme Motion? Pa ništa meni za ljubav. E, ovo vam je posljednja šansa. Ne tražim mnogo, želim autogram od Al Pacina. E, ne, badofari. Autogram od Al Pacina. Gospodine, izvinite, ja sam sigurna da postoji nešto drugo. Evo, na primjer, možda želite da se spojite sa nekim iz bliže ili dalje familije. Kakav ili... Al Pacino, znajte. Ili možda eto da vas pomirimo s bivšom devojkom, možda eto i prijatelja nekog da vam nađemo. Pa zašto da ne, sigurno ima nekog koga dugo niste vidjeli, ili da? Prvo, nemoj da vređaš, ja prijatelja nemam. Drugo, mene i majka bre zaboravila u porodilištu. A treće, devojka me trovala čajem od lijandera. A ja sve mislim pijem nanu, nanulio, naninu, posle me ostavila s nekim pošterom, dripcem. Hoću autogram Al Pacina, Čičolina, Fina, MC Kame. Ja se potpuno slažem s vama i razumem vas, gospodine. Samo budite mirni, nemojte da prenaglite, sve ćemo uraditi što je našoj moći, ali ako mogu jedno pitanje samo... Zašto baš Al Pacino, ali može neka domaća zvezda, što ste se tako, mislim, bilo bi nam lakše evo, naći, da nađemo neku domaću zvezdu. Zato što je car careva, dečko, njega niko nije tako niti sme. Hoću njegov potpis da u mojoj sobi diše i miriše. Al Pacino, Johnny Travolta, Robert De Niro. Pa znam, gospodine, ali evo, verujte mi, i Bata Živojinović, na primjer, car careva, ni njega niko nije tako, setite se samo Walter Brani Sarajevo i takvih nekih filmova. Ana, on je lud, on je ozbiljno lud, čovjek. Ne, propasti će nam doći. Čuti, imam ideju, čuti. Kako ide? Sredit ćemo nešto, gospodine, bit će sve u redu. Ma Milane, nemoj ćirilicu, si normalan. Kakve veze imaš? Šta... Pa kako kakve veze ima, bre? Kao da! Al Pacino zna ćirilicu. Alo, Štrokonđo? Kaži tom klikeru da ne pokušava slučajno da me izradi tako mu njegovih santimetara. I podvali mi je neku njegovu škrabotinu. Čekaj, bro, nas vidi od nekud, a? On nas snima. Pa u avaksu sam, bre, kao na dlanu ste mi. Mislim, ti, mališa, možeš i da mi staneš u dlanu, pravo smislu te reći. Hoću autogram Al Pacina. Đorđe Blasko, Robert Redford. Nemate mnogo vremena, bre, alo. Inače će debeli gmaz završiti kao sapun. Jel jasno, bre? Katarina, on vidi sve što radimo. Čekavane, ona se neko snima. Ona se posmatra od nekud. A? Pa šta ćemo da radimo, kakav autogram od Al Pacina? Hoću i autogram od Al Pacina, gde da ga nađem sad? Ja ću ti ga nađem. Imam strašnu ideju. A daj, Milane, ti svojim idejama. Strašnu ideju imam, Katarina, ništa se ne brini. Znaš da tvoj Mikica ima rešenje za svi... Ajde sam, ajde sam, ajde sa mnom. I don't know what the fuck, what are this fucking place? What is the fucking way to? Fucking place. Samo ćutiš, pustiš mene da pričam, situacija je ozbiljna, ovo je Al Pacino, razumeš? Sedi negde sa strane, ja ću se završiti. Važi, Kato. Sve dogovoreno, ajmo, Fuck, that's all I hear from you. You know what's your problem, pussycat? You don't have a lot to do in your life. Why don't you find some job? Be a nurse. Work with the black kids alone. A to ki ti, Robert? Hello, Mr. Pacino. Hey, Kamenica! What's up? How are you? I'm okay.
This is Albert, Rowan. Nice to meet you. Javiera, this guy... Hey, I'm talking to you. This guy... The most popular guy on fucking TV. Dobro, nemojte. The fucking Hollywood. Listen to him. Maybe roll something, maybe roll. Mr. Pacino. Why don't you eat your roll? I'm not hungry. You're not hungry? Why are you ordering? I lost my appetite. Did you hear that? Yes. She lost fucking appetite. That's all about, Colin, huh? Did I work for this? That's all about? Look at her. It's a fucking junkie. Oh, am I this sad? It's so fucking polite. I can get a fucking little baby with her. It's enough. I'm leaving you. Hey, Colin. Let her go, let her go. Lala, quite a lot, you're gonna love me again. Thank you, Mr. Pacino, thank you. Kalina, what's your problem? I have a big problem, Mr. Pacino. You know, some talk to me. Some mad men, some lunatic, some sick men kidnapped Santa Claus. Santa Claus, you know. Santa Claus? Yes. And you know what we're gonna do? What? We're gonna burn this fucking cockroach. No, there is no need for this. Yes. We're gonna eat a fucking cockroach for breakfast. No. That's what we're gonna do. That's what we're gonna do. Maybe. We're gonna put it down. Yes, but maybe that is too much. Mr. Pacino, he only wants your autograph. Autograph? Yes. Can we get your. Okay, Carla, for you? Okay. Let me all. No problem. Just a for moment. You, Carla. Evo. We're gonna put it down. Please, your autograph, and you do. Why don't finish your fucking problem? Huh? Yeah. Oh, thank you very much. Thank you. I wanna see the cock suck. Okay. You are Mr. Pacino. You are great guy. Great guy. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you, Mr. Pacino. Hey, Carla. Thank you. See you. Hey, call me tomorrow. Okay. Okay. I call you. Call you. You are okay. Thank you. Great. What are you looking? What do you think? You good? No. You're not good. You only know. Put your fucking feet and tell. That's the bad guy. Tell the good guy. The bad guy. Me? I don't have the problem. Okay? So, Happy New Year! Huuu! Ha? Šta sam ti rekao? Milane, sumnjala sam malo svaka ti čast za ovo. Jel hoće Al Pacino? Evo ti ga Al Pacino! Hoćeš Al Pacino? I gde je sad ovaj bolesni čovjek? Gde si? Bolesniku jedan! Nemoj, Milane... Evo ga autogram, evo, našli smo ti sve što si hteo, javi se sada! Miri se, Milane, šta ti je ne viči, ne nazvi ga ludako, može se čovjek uvredi. A dobro, što se ne vi, kako da ga nađemo sada? Pa neće sada nam se javi, večera sam postavlja uslove, otko znam što ga nema, javi samo će da dedica se. Izdrži, samo da dedica izdrži. Izdrži će, ništa ne brini, ajde mi malo da idemo negde, sednemo da se odmorimo. Javi će se on kad bude hteo, znaš već da on sad postavlja uslove, ajde sednemo malo negde. Gde da sednemo, da odmorimo? Ma da. Ajde. Smiri se, bre, Milane, cela klupa se trese od tebe, bre, šta ti je? Kako se smiri? Smiri se. Koliko sati prošlo? Pa, be, evo, prošlo je. O, što se ne javlja, bre, kako će, što nam ne da neki znak, što ne lupi grom, munja. Pa neće, vidiš takav je. Ubiće Deda Mraza sigurno. Nemoj, Milane, ćuti, nadamo se da ćemo spasiti Deda Mraza. Nemoj se takav, nemoj se nerviraš, moraš da se skoncentraš. Dobro, što se ne javiš sada, čoveče, molim te se javi. Opa. Čekaj, neko me zove, da vidim samo ko je. Daj da vidimo ko. Čekaj bre, šta je ovo? Otkud njemu moj broj? Otkud meni njegov broj? Kako mi je zamemorisano? Čekaj, Katarina, ovo su... Čekaj, on je čovjek svuda oko nas. On je u našim mobilnim, on je u nama, on je... Ja ne znam šta je ovo. Milane,
sada sam apsolutno sigurna da ti mene sve ovo smeštaš. Ko ti bre smešta? Ajde, javi se. Znači, ajde, javi se. Ne, evo, javi se ti, molim te da viš da li ti smešta. Ajde, javi se. Samo pazi kako pričaš. Molim. A vidim, uživate u novogodišnjoj noći, a? Ma ne možeš ni da zamislimo kako se divno provodiš. Smiri se. Našli smo ti autogram od Al Pacina. Šta hoćeš još? Da nećeš možda da dođem da ti skuvam nešto, nećeš možda da ti spremim kuću, da nećeš možda da ti operam nešto dobro, sad za novu godinu, a? Dobro, smiri se polako. Svaka čast za Al Pacina. Ne znam šta je tačno rekao, ja engleski ne učim od kako pratim ove simultane prevode iz Haškog tribunala. To je pod jedan, a pod dva bez ironije. Alo, zmijo dug onoga, kako si otišla gore u zemlju, ulala, ihu, tako možeš i da se vratiš. Alo bre, hoću priloge, ej. Inače, čemer deka ode na minus da se ladi. Gospodine, pa kakav prilog? Jeste, ja, kako mislite sad prilog da nađe 31. Ne razumijem šta, prikaži mu nešto. To je neizvodljivo. Nikako, kakvi, pa to je gotovo... Pa šta me se tiče, snađite se. Puno je sveta oko vas ili dajte neki homić video, da ne kažem kućni. Vas neću da gledam. Znam, gospodin, ali čekajte, nemojte, stani! Ja ne znam, stvarno čovjek, kako mi se 31. ovo da uredimo, zaista. Milane, slušaj. Ja mislim da ćemo morati da pustimo ono. Ko je ono, Katarina, bre? Daj, bre, vidiš da je ozbiljna situacija. Kako ono? Ko je ono? Ono, Milane. Ko je ono? Ono. Šta ono? Pa ono. Pa ono. Pa ko je? Ono! Ono! Šta je normalna, Katarina? To ne dolazi u obzir. Kakvi ono? Ne dolazi u obzir. Milane, uopšte se ne šalim. Ma ne šalim se ni ja. Deda Mraz je u pitanju. Pa šta ako je život Deda Mraz? Život Deda Mraz, znači, koliko si ga puta spomenuo večeras? Nemamo šta drugo, Milane. Dobro, ajde, smislit ćemo nešto, ajde napravit ćemo nešto. Moramo da pustimo. Neću da si nas... Ono, nemamo. Imamo. Kako imamo? Jeste rekli da ste to uništili? Ima, stoji u mom laptopu u folderu cenzurisano. Čekaj, nisi uništila i to si sačuvala za... Sačuvala sam. Folder cenzurisano, stoji ono. Morat ćemo da pustimo. Milane, idi, molim te. Idi po laptop. Pa idem. Pa idi više, šta sediš dobro, tu, idem, ajde, idem, polazi evo, više. Idem. Ej, ti, evo, pustit ćemo ti sad prilog. Ali moraš da mi obećaš, moraš da mi obećaš da je to sve što tražiš od nas. I da ćeš da pustiš Deda Mraza posle toga. I da nećeš više ništa tražiti od nas. Jel me čuješ sad? Pa kad bi život bio tako konkretan i precizan, svi bismo brzo izgubili volju za životom, jel' tako, debeli? Ili imaš ti volju za životom? Imaš, nego. Ja ovde odlučujem o životu dugonoga, od tebe očekujem punu saradnju, a debeli te moli da budeš fina, jer ga mnogo boli ova omča oko vrata. I sviđa mi se ova perspektiva kao ja na triglavu, a ti podno. Mislim, pazi na lavinu. Šta je bilo, Milane? Pa ništa, došao sam da pustim prilog sa laptopa. A gde je laptop? U kolima. A gde su kola? Bila su ovde. Jao, Milane, idiote jedan, pa vidiš da je tu ulaz u garažu. Gde je garaža? Pa odneo ti pauk auto, čoveč. Aj za mnom. Jao. E, ako ovaj otmičar ne radi u parking servisu, evo ovde meseci. Ne isključujem. Sad će vidiš. I ovo namerno nas sad sabotiraju. Da. Dobar dan. Dobar večer. I znate nešto o otmici Deda Mraza? Ne. Ne znate? Tako smo i mislili. Da, da. Ja sam u stvari došao samo da uzem iz kola laptop pa ću posle da sredim. Treba mi hitno, žurimo se, može? Evo ga, Deda Mraz! Ovo si sam tražio. Spremi se.
Ekipa emisije Sve za ljubav danas se nalazi u jednom veoma lepom kraju Beograda. Danas ćete imati priliku da vidite jednu od naših najvećih TV zvezda. Mnogo puta on drugi iznenađivao, mnogo puta druge ljude spajao. Ovog dana došao je red na njega. Vama neću reći o kome se radi, njemu neću reći o čemu se radi. Idemo da ga iznenadimo pa ćemo sve zajedno da saznamo. Ulazimo. Evo. Dobar dan. Milane. Pa što radiš to? Šta radite? Šta vam je? Ha? Znaš šta, ne bi da ti stavim na muku sad kad vidim sve ovo, ali izgleda ću morati. Ideš s nama. Imamo jedno iznenađenje za tebe. Ajde, šta ti je? Brzo ćemo nazad. E. Nećemo dugo. Ajde, uđite, popijemo piće, da pojedemo nešto. Nema, Milane, da se... pijemo piće, idemo. Kako iznenađenje? Ja šta pričaš? Imam jedno iznenađenje za tebe. Veliko iznenađenje. Znači, ne možeš ni sam da zamisliš kako je to iznenađenje, ti to u životu nisi doživao. Kako iznenađenje? Bre, šta pričaš? Pa da, Milane, pa znaš kako to ide u našoj emisiji. Mi pa znam, bre, neću budem gost emisije. A što nećeš da budeš gost? Šta ti fali? Da ih izbacimo napolje. Ne. Da ih izbacimo napolje. A? Danas je došao red na tebe. Danas je tvoj dan, a ne možeš da nas izneveriš. Kako izneveriš? Nemoj pogrešno da shvatiš, znači nije ovo prilog gde ti i ja idemo zajedno da snijemo, ovo je prilog gde ja tebe vodim da te iznenadim. Znam bre, neću da se iznenađujem, uopšte ne volim iznenađenja, bi ostali tebe na miru. Što nećeš da se iznenađuješ? Ne zato što... Da, a gde si ide? Gde si ide? Idemo tu, jedno selo, zapadna Srbija. Nema šanse, ne mogu. Imam, pre, imam predstavu večeras, znači nema predstavu še... imaš? Da. Ma, znaš kako mi to rešavamo u našoj emisiji sa našim kandidatima, kad god imaju neki posao, neki problem, mi za čas to rešimo jednim pozivom. Šta radiš evo. To? Čuj se sa kolegom. Alo, bato. Je li imamo mi predstavu večeras? Kako nemam? Ko je otkazao? Dobro. Dobro, ajde. Da ne snima kamera, rekao bi sad i tebi nešto, ali dobro, ajde. Ajde, zdravo. Vidiš kako smo ti mi to sve završili. Znači, u pitanju je jedno spajanje. Neću da idem. Ma šta nećeš da ideš? Ma ko te bre šta pita, ajde usti polaz. Vidi kako je pao sneg, lepo vreme napolju, pa nećeš valjda da nas izneveriš. Ja ne smem da... Mikice, je puštaš tatu da ide? Hm? Ha? Uš, sreću. Moja. Ajmo. Ajde, jakna i kreći. Pa što, draga? Čujte mi gde... Evo, viš što je kaže. E, vidiš? Pustili iz kreveta. Eto, i jaknu još. Uzet ću drugu jaknu. Mrzim iznenađenja, mrzim pogotovo na televiziji. E, ne preteruj više, znači neću još da te slušam, ulazi u kombi, polazi, idemo. Ajde, evo. Ispusti mi ovo. Oću i to ću ti uradim, ti si sada gost. Ne ulazim, izvinite, nemam pojma. Na zadnje sedište, izvolite, ja ću pored vas. Hoću, hvala. E, to je to, i vrata ću da zatvorim i krećemo put ćelija. Ajmo. Ajde malo vedrine, daj taj osmeh, šta ti je, pa ne hoću, vodimo te da te ubijemo. Hoću, ako mi kažeš gde idemo. Pa rekla sam ti gde idemo, zapadna Srbija, ali ti taj kraj zvuči poznato, ali ti možda asociran, ili imaš nekog tamo? Nemam ja nikog, Katarina, dosadna si više. Nemam nikog, ne znam koje iznenađenje. Reci mi, evo. Ajde, malo kolegijalnosti pokaži. Pa ne mogu ovaj put. Znaš da bih ja tebi uvijek pomogla, ali dobila sam stroge instrukcije, ti ništa ne pričam. A čekaj, samo mi reci, tam. Neko moj... Neko da tvoj, da bi... tako je. Rekoh ti malo pre da je reč o spajanju. Ajde, Milane, nemoj da mi zaostaješ tu, ma nemoj da mi zaostaješ. Čekaj, molim te. Znači, vodiš me po ovim selima, po snegu, mokar sam, do kolena sam mokar. Otkazala si mi predstavu, izbila si mi honorar iz džepa, nemoj da me daviš, bre, više, bre. Milane, tebe ovde takvo iznenađenje čeka kako ti u životu nisi doživao. Sam ti rekao da neću. Znači, vredi više nego svih honorari ovog sveta. Ne želim da učestvujem u Sve za ljubav i da imam iznenađenje, zašto me... Ja Milane, sam voditelj, ti si nisam... voditelj ove emisije, ali si se sad prvi put našao u ulozi nekoga koga iznenađujemo. Dobra, ajde, na ovakav način. Pa nemoj da si takav, čekaj. Ti li si?
Gde su ti brci? Šta si mi se tako upicanio? Koja ti ova? Gospođo... Greška, a? Vi ste očigledno nešto pobrkali, ja brkove nikad nisam nosio, a ne zovem se Miladin. Ju, ovo Milan Kalinic. Milan Kalinic, nego kako, vidite kakav junak, dobar dan. Ja sam Katarina. Veselinka, drago mi je, drago veselinka. Ovde Milan. Me u selo svi znaju kao veselo. Jel, pa baš nam je drago. Ovdje, a mi imamo neke obaveze. Stani, Milane, ja mislim da će veselo znati da mi kaže ono što me zanima. Reče malo pre Miladin veselo. Ti si lepša nego na televizoru. Jo, hvala. Nemoj da se lažemo, veselinka, dobro, vjerojatno moje malo i ladno. Milane, čuti. Ovi, reci mi veselo, ti znaš Miladina sad kad si ga već spomenula? Ej, ako ga koja žena u ovo selo poznava, to sam ja. A kako ga znaš? Pričaj mi malo o njemu. Trebali smo da se uzmemo. Ovo je venac još od svadbe. No. Ali sveć je nešto uvelo, rekla bi to je davno bilo, a? No, 5 godina. I šta se desilo, što se niste venčali? Otac mu umre. Kad? 2 dana pred svadbu. Par dana pred svadbu otac umre. Umro otac. A, i onda se on nekako odvoji od mene. I od tad prođe 5 godina i ja njega čekam. Toga ona njegova majka rospija, rosa, nagovara. Sve, ne voli moju familiju da ti kažem. Što? Kao, uba, mi smo ti neka tanjevina za njih, znaš, oni su mi ta inteligencija. Jeste, da. Aha, eto. Stani da pitam, reci mi ovaj Rosu, gde je Miladin sad, jel ga viđaš možda? Ti kažem, lepa, pogledaj tamo da nije negde pao u jarak. On ti... Pije, znaš, propio se. Tako ti je kad ostavljena devojka prokune. Proklala si ga. Pa što bre, vesela, gde će ti duša, pa čovjek bio u žalosti, što si ga proklala? Što me ostavio? Obećao mi se pa me ostavio. Te čamim i čekam ovde, nit me ženi, nit me drugom dava. Ja se izvinjam, veselinka, ne bi vas zadržavali više, malo i ladno ćemo. Idemo dalje, daj vidim to iznenađenje i da završimo se. Čekaj Rosu da nađemo. Stani, jel prolazi Rosa ovu doći? Doći skoro sad možda? Sad je tu išla uz put, niz put, ko šuntava, da ti kažem. Ko šuntava, gore, dole, gore, dole. Nisu zbog tebe došli, rospio jedna. Izjelite, vuci da bog da. Ajde, mi ćeš u kuću. Ma šta ulazi u kuću kad ti kažem? Ajde, vi, deco, dovešte vamo da se baksuz ne ufunja u kadar. Baksuz, jeli, a? Ti si, bre, matora, baksuz. Ma ko? Ma šta? Ti kad staješ na devojačku sreću, jebujem li ti! Šta je, ljudi, šta je? Ovo skrivena kamera, ovo radite mene! Nemojte, molim vas! Vam je, nemojte, šta vam je, smirite se. Šta vam je? Jeste dobro? Ma odlično sam ja, nego baksuz me uvek iznervira. Joj, Milane, sine majkin. Ti si svojim mojim Miladinom, pa vi ste isti ko 2 zrna graška. Joj, kad je majka i ovo dočekala. Joj, sine. Joj, ako kad si došao maki, ajmo, deco, ajmo u kuću. I prisluškuje ovaj baksu u sve majku. Bako, mi imamo... Gospodja Rosa nas je zvala. Ajde da ne kisnem, ajde za bakom, ajde. Joj, kad je meni svanuo i ovaj dan. Joj, sreće moje, sreće moje. Znam, bro, kako ja vezi imam bez svom matom, kako iznenađenje, šta je s tobom? Sve će ti baka Rosa objasniti unutra. Šta ti je, pa vidi bakicu, ajde. Ja ljubit ću te, majke mi je... Možda. Ajde, poslužite se malo, ajde, uzmi kat, uzmi, sine mila, nemoj, uzmi malo čvaraka, baba golinu, kama zaklala svinju. Evo, da probam da vas ne uredim, eto. Bakaros, evo, došli smo kod vas. Jednim vrlo lepim povodom, vi ste se prijavili za našu emisiju. Hoćete da mi kažete zbog čega smo mi danas došli ovdje i šta ste to hteli da nam kažete? Rosa,
Ja. Jeste me čuli? Jeste me čuli? E, došli smo ovde kod vas, vi ste nas zvali i naš Milan je u pitanju. Ja evo baš gorim od želje da saznam šta je to bilo. Ovako, tišti me to, stojim i na grudima. Ne može se izdrži više kato. Ne može. Evo, ta priča ide davno, davno. Ja sam ti nekad, kato, bila zvezda jednog cirkusa. Upa, lepo. Da. Ja sam džipala po ovom trapezu. Op, op, naš, ono, taj cirkus moj, veliki, dođe je dared u Beograd. E, te iste godine tog, ovaj, što znači, se sećam, 72. beše, kad smo mi došli u Beograd, velika atrakcija, cirkus, razumeš? Te godine u Beogradu se rode blizanci. Novine pisale o njima. Sad ti me pitaš zašto su pisale. Pa pisale su, Kato, jer se jedan od tih blizanaca rodio Brkat. Dete rođeno s Brkove. Brkata beba? Da. Kako je moguće to da je beba Brkata? Kako je moguće? Moguće zašto se ispilio s Brkove. Rodio se Brkat. E, čuješ šta priča? Pa čujem, čujem, razumiješ šta pričate, nego prvi put čujem za to. Pa prvi put su svi čuli, tato, je neverovatna stvar bila kad... Ja se izvinjavam što prekidam malo razgovor. Ne razumem, Katarina, i dalje, kakve ova priča ima veze sa mnom? Sačekaj kraj priče pa će ti biti sve jasno, ne mogu sada ti kažem. Čekaj, strpi se malo, budi strpljiv. I šta se onda desilo? Znači, blizanci se rodili, jedan Brka, drugi normalan. E, Ćosav. E, pa taj drugi, to Ćosav, to je Milanče. Čekajte, bako. Ljudi, pa ja sam bre odrastao, kakav blizanac, nemam, imam mlađeg brata, nemam blizanca. Šta pričate bre, šta... Sve ću da ti ispričam. Ajde. Dakle, kad je moj cirkus čuo za to Brkato dete, krenuli da razmišljaju ljudi, pakos nije to, ne znam ja kako, ali to je velike pare donosilo u to vreme. Konkurencija velika, Medrano... Kineski cirkus, ruski, razumeš? A ni Rusija, ni Kina nisu imali Brkatu bebu, niko, samo mi. Niko, Kato, e. I sad ovi moji to čuli, poslali životu. Vodoinstalatera iz cirkusa koji radi. Popravljamo vodu. Poslali ga u bolnicu, da on ukrade Brkatu bebu. Da ukrade bebu? Ništa me ne pitaj, Kato, ništa. I oni ukradu se. A to je zločin, Ros. Dobro, nisam te ovdje pozvala da mi čitaš lekcije i bukvice, nego slušaš priču. Kriminal, da. Zločin jeste, zato sam ti pozvala, kajem se. O, Bože. Ovaj, uzeše ga u ovaj života Miladina i dovede ga u cirkus. Iako nije bilo njegovo dete. Jeste. E, ajoj. Miladin došao u cirkus, tu je napravio veliku karijeru, božanstvenu karijeru, velika atrakcija bio. E, vremenom se ja mnogo vežem za Miladina. Mnogo, Kato, kao najrođenije sam ga gledala. A niste imali svoju decu, samo njega? Ne, samo njega, on mi je ko sin. Kako je moguće da ste vi došli do zaključka da je baš Milan njegov brat? Znači, postoji hiljadu nekih drugih opcija da možda neko drugi možda mu bude brat. Sad ću da to baš kažem. Naš Milan. E, šta se desi? Simpatičan ponac, ovaj gleda, baš onako sluša. Da se vratim. Ako. Ja. Omiljena emisija moja Sve za ljubav, ja je gledam. Kad ja vidim, čekaj, i ovo moj Miladin vodi emisiju, samo se obrio. Ama nije, jeste, nije. Tek ja vidim, ovog oslovljavaju njega u stvari. Milan. Sa Milane, Milan. Da. Ja povežem dva i dva, Kato moja, razumeš? Raspitam se, vidim da je Milan isto godište, isti datum. Ja kažem, pa to je brat blizanak mog, Miladina. Oni su jednojajčani blizanci, jel tako? Jednomajčani. Mislite jednojajčani? Jednomajčani mislim, nemoj ti nešta mi, jedna majka ih rodila, to je to. Dobro, da, upravo ste. A recite mi, Roso, jel znavaš Miladin Dima, brate? Kako ne bi znao? Pa on, naš kolika je njegova želja. Pa on kad je video sebe na televiziji, kad se nije obeznanio, kaže, mama, šta je ovo, otkud ja, kad nisi ti... Duper do jedna, to je, ne mogu odmah da mu kažem. Pa da, da smo jednomajčani, jel tako?
Razumeš? Nemoj da me zezar, molim te da... Kaki i on je, nego nikad dečko nije izašao iz cirkusa, posle iz ovog sela, boji se i velikog grada, deće da se izgubi, on je pokušavao nekako, to je prepustio meni, a ja nikako, eto, na kraju sam vas pozvala, eto, ispričala vam sve, da dovedete Milada, da konačno blizance upoznam. El plačete vi, Miladin, kad gledate našu emisiju? Pa kako ne bi plakala, sita se isplače, pa to suza do suze ide, vidi ga moj Milan, kako je lep. I ovako bi Miladin izgledao bez brkova. Dobro, ništa, evo, Roso, čuli smo vašu priču, koliko istinite ili nije, evo, uskoro ćemo se uveriti. Idem ja do Miladina, on je tu u štali, je li tako? Jeste, jer on radi tamo. Radi tamo u štali. On i ne sluti, kao što ste mi rekli, da čutim, ja čutim. Da čutite i da mu ništa ne pričate. Ajte vi, malo još ostanite s Milanom ovde, možda mu pokažete neku Miladinovu sliku, nešto tako, eto. A ja idem malo do vašeg sina, pa posle svi zajedno da se vidimo tamo. Samo pazi, molim te, nikad sa ženom nije bio, nije to, pazi. Budi nežna i vidjet ćeš, on je baš zgodan momčić i da... Ostani ovdje sa gospođom Rosom, popričaj još malo, ima vjerovatno još neke stvari, ja ti kaže i sačekaj me, zvaću te ja poslije. Ajde, ostanite vi ovdje. Kako bi mi zapri, Katarina? Joj, ti ne znaš ništa. Niko ti nikad ništa nije pričao, a možda i bolje. Ali evo baka, ima i dokaze za tebe da ti ne misliš da te baka laže. Evo, vidi. Života je tada kada je ukrao Miladina, da prostiš, uzeo i ove krštenice kao dokaz. Evo ovo je Miladinova, a evo ovo je tvoja. Ne. Ej, majko. E, Milane, Milan. Gure, bakino, evo. Kako mi te baka nekad uvatila, viš kakav sam ja bila. Dobro, pusti sad, no. Mada mogu ja još uvijek. Na, ajde, nemoj sad. Sin, nisam pamet. E, Milanče. Brat. Ajde, ružo, ajde, šarovniče. Us, jes, jes, ajde. Dobroveče. E! Jeste vi Miladin? Od uvijek bio, jesvala ja. E, drago mi je, ja sam Katarina, mi smo iz emisije Sve za ljubav. Ko je? Sve za ljubav. Recite mi, s kim živite ovdje? Pa evo, ja živim svojim mojim očicama Ruža, Jovana, Milojko, Svetlana s mojom bakarosom i ja. Aha, ali imate braću, sestre, nekog? Pa sad kaže majka da imam kao nekog brata, da je isti ja. Ja i ko ti kažem, to ne znam, ne verujem u te stvari. Evo ovako, da ja vama kažem nešto. Pa kaži. Kao što rekoh na početku, došli smo zbog vas. Dobro. I ni manje ni više nego da bismo vas upoznali sa vašim rođenim bratom. Jel znate uopšte za to? Jeste naslutili nešto možda da je vaša mama radila vama iza leđa? Hm? Čekaj, lepo je ko će kažeš da je majka zvala vas jer mi je našla brata. Nemojte ljudi sad to da mi... Da vas pitam, jeste vi nekako pokušavali njega da nađete? Pa nisam. Ja ti kažem, meni su pričali svi, ja imam tu kao nadu neku da je možda to, ali ne usuđujem se ni ja da odem u Beograd, to je veliki grad, po svetla kad se popale, to razbije mrak, da ne može čovjek se snađe, ko pijanje u toj ludnici, razumeš? Ja nisam imao hrabru, a ja sam čuo, ja verujem u to, i veruj mi, nekad osjetim ovako, znaš kako kažu blizanci, sve osjetim, imam tu... Imaju neki da, isti osjećaj za iste da, stvari, pa, da. A gdje je on? Jeste vi spremni da upoznate vašeg brata, blizanca Miladine? Ceo život, ako mi veruješ. Dobro, ostanite vi ovde, idem ja po njega. Čekaj, ovde? Tu je, da. Jo, leti, je, leti. Smiri se, polako. Nemoj da se uzbuđuješ previše. Eto, ja verujem da si ti ceo život čekao ovaj trenutak, jel jesi? Kako nije?
čekaj, šta da radim sad, šta? Ništa, ti se samo strpi minut, dva, kuće, on je tamo svoje. Sad ćemo da se vidimo. I vi ćete sad da se vidite i da se grlite i da plačete i sve kako ide u našoj emisiji. Dobro. E, idem ja po njega, smiri se. Miran sam ja, ajde. Ajde. Milane, ajde sa mnom. Ajde, pa vreme je da te iznenadimo konačno ovog dana. Ajde, nemoj da si takav. Ja sam potpuno zbunjen, Kati. Bićeš još više kad budeš ovo video. Hvala si. Si dobro, a? Pa, znaš šta? Ajde. Milane. E, izvini, samo pre nego, samo. Ovo je stvarno moguće. Ovo je veliki trenutak za sve nas. A za tebe iznad svega. Jesi se rasplakao malo unutra, priznaj. Ne znam, ali bojim se sad reakcije majke mi. Ne. Kako se osjećaš sad? Ne znam, ajde. Kako ti je sad, eto? Pazi, nemoj da padneš. Istina, Kato, drži me pašću. Držim te. Jesi li ti vidjela, Milana? Vidim, si uzbuđen. Znači, znaš kakav je lep. Tako isti, ko ti, samo malo lepši. Znaš kakvog si dublera dobio za sve uloge? Pa ovo je takvo otkrovenje u tvom životu da ja mislim da ćeš ti posle ovoga biti najsrećniji. Ajde da ga vidiš. Milane, evo brat je tu. Čekate. Izvoli. Ajde. Milan! Jesi to ti stvarno led mu jebem da mu jebem? Joj! Da čekaj ja taj dan! Čekaj. Vidi ovo. Stvarno ja sam uz brkovima. Miladine. Pa brate, jesi to... Eto meni mog blizaka, joj! Joj, da ti vidim! Oj, joj! Vidite kad je baka sačekala ovaj dom. Ej, ja kad sam sačekala ovo da vidim. Nema moje sreće, Kato, već je vidim. Onda treba vidi šta, bila mi veruješ da se osjećam kude mojčice. Ma je vam bolje, Ros. Evo, vidi li leđa? Ma kuda, pre 20 godina kad sam džipala na trapezu. Joj, Miladine! Joj, vidi me! Kato! Nemojte, povredišete se, dođite kod mene malo. Pa nemojte! Tako, vi sad to možete, ja ne sumnjam. Svaka vam sad. Nema se! Je li, Kato, da te pitam, pogledaj ih ovako, vidi. Baš su lepi. Ljubite, baka, da im damo neko putovanje, ovo što vi delite, ovaj travel end i ovo. Da Miladin malo vidi sveta. Ma da im damo, Roso, nego šta, nego da im damo. Traveland, a gdje da idu? Ma nek idu gdje oče. Samo nek su oni zajedno. Jeste, nigde mučenik niš. Ja, on Milan će ga provesti po cijelom svijetu. E, sreće naše. Vidi koliko sam platio parking servisu zbog tog deda Vraza. Beži! I evo ti sad i prilog ove što su vidjeli svi, sad će svi da me zezaju. Evo ga one ćosavi što ima brku brata. Ta mi se sve bre dešava danas zbog deda Mraza i zbog nove godine. I baš me briga i za deda Mraza. Šta je ovo sad, ko zove? Ako je ovaj? Otpiči. Ma znaš kada ću ti se javim?
Nikad više! Nemoj, čuje on sve, si normalan, bet... Pa kako će sada nas dobi? Alo, dečko, pa ovo će potpuno da zaseni ovaj... Serijal što ga spremaju u Emotionu, žene sa dudinja, gloginja. Slušaj, debelog ste mi rasplakali načisto. Pa sviđa mu se ova vaša... Šećerlemica u igri i reči. A na redu je i muzička želja. A koja muzička želja? Debeli, pa nemoj da mi se... Vrpodiš, dečiš. Ha? A, pa morat ću da ti vežem zvonce pa da mi zvoniš kao za mali odmor, hm? Pa nešto novo, šta ja znam. Hoću onako da mi bude triumfalno, bre, da uđem u novu godinu triumfalno. Samo moj ne opera. Od toga mi sinusi stradaju. Čekaj, bre. Pa si ti normalan čoveč? Pa Đorđe Balašević komponu jednu pesmu, bre, mjesec dana. Marini Tumčković, bre, 6 meseci, bre. Jesi ti lud, bre? Kako, bre? I gde da ti nađem pevače sad da pevaju to, bre? To je samo par stihova, refren. I molim te, Kaleniću, bez nervoze, to jako loše utiče na hormon rasta. Daj malo osmeha, radosti, veselja, nova godina, bre, treba ispratiti staru kako zaslužuje. Vi čovjek prekide vezu. Ma daj, bre, dižem ruke od svega, neću, bre, kakav deda mraz nova godina, ne mogu, bre. Deda mu na... Pa šta što mi je, bre? Pa kako pričaš da mu ispunim ovo? Ma daj, jeste... pa gde? Nemoj da se nerviraš, pa... 31. je, Katarina, 31. decembar, svi pevači pevaju, imaju tezge. Ko, kako misliš ti ja da napravimo pesmu, da? I da je napravimo, evo sad, ne znam, poludim, dođem inspiracija neka. Ko da mu otpeva, oće pevače profesionalne. Pa deda nađe pevače profesionalne, znaš da pevaš? Ne znaš, ja znam ja, ne znam. Dižem ruke od svega, baš je briga. Dobro, Milane, stani, dođi da ti kaže nešto. Daj, bre, šta ti je? Ma daj, pa nemoj da dozvoljavaš sebi da te jedan otmičar isprovocira. Sve za ljubav poželi, radost podeli. I oteraj tu tugu, nek zdravlja i sreće ima. Pusti srce da prašta svima. Znaš kako se kaže, kad voliš, nije zima. Čekaj, šta radiš stiže to? Nam... Pa šta radim, pokušavam da te utešim. Kako šta radim? Da me utešiš? Teši me još, Kato, teši, samo teši, teši, pričaj, teši. Pusti srce da prašta svima, jer... Pusti srce, kako si rekla ono od početka? Sve za ljubav poželi i radost podeli. Dobro. Oteraj tu tugu. Dobro. Udahni svu radost i žar, jer svako jutro je dar, dar... Š... Dar, š... što budi ljubavi nove. Što, jer svako što jutro je dar, što budi ljubavi... Ljubavi nove. O, kad imamo... Ti imamo pesmu, imamo, čekaj, reči, imamo sada skoro sve. A kako sad melodiju da napravimo? Neku novogodišnju, nek bude vesela. Pa kako, daj nešto te... udahni... Su radost! Ne, ja, pa ne može tako. Svako jutro je, daj! Ne, Milane, nova godina, zašto nova godina, ne može tako. Daj neko neko malo subtilniju, malo divo, neko neke vineru. Daj neko da nam pomogne, gde je... Kato, koliko je sati gubi? Čekaj. A? Izvinite, gospođo. Neće. Neće. Pa Deda Mraz je u pitanju. Nećete ni dobijeti tu bundu što ste htjeli da dobijete. Nikad nećete dobiti. Ne treba. Deda Mraza nema. Udahni. Su ljubavi. Svi bezni. Aj, ne zna. Niko neće Milani ni da nam se javi. Šta ćemo ti i ja, Milan? Mi melodiju nemamo. Ali znaš šta je još gore, Katarina? Pa sigurno imaš nešto gore. Nemamo ni pevača. Jo, pevač. Znaš kada ćemo nađemo pevača 31. decembra? Nikad. Ko zna gde su svi oni? Pa ko je sad od pevača? Oj, moja Katarina, Deda Mraz je, drž se, Deda Mraz. Koliko je sati, koliko imamo minuta? Ma ne znam ni da li imamo još 20 minuta, ne toliko. Jao, i vidi, jedno je Ana Bebić kupuje nešto. Jao, Janči, slatka. Divno je. Poklone neke, sve pa da. Pa kupuje, da. Ne. A, kad bi znala šta se dešava s Deda Mrazom. Ajmo, oj,
Joj, kad sam te... Našao. Evo, Katarina, nju znaš. Vidi ovako, Anči, dođi vam. Ništa strašno, ne brini se. Palo nam je nešto na pamet. Desila se strašna stvar. Nemoj još da se smeješ, nemoj ništa reaguj, samo me slušaj. Čudno je, možda nećeš povjerovati. Teta Mraz je kidnapovan. Reči, vi štiti tako, udahni smo radosti, želim, nije mi to. E, i on sad traži da napravimo i melodiju, da iskomponujemo, razumeš? I to traži da to otpevaju pevači pravi. Da. Gledaj, ali nama sad fali još pevač. Fali neko da nam napravi melodiju, to ja ne znam, a imamo vrlo malo vremena, u pitanju su minuti i sekunde. Kako sad, gde da nađemo još nekog, a? Pa čekaj, videla sam Đoleta, ne, ali ne znam. Gde si ga videla? E, pa Cukrov ovdje živi blizu, daj idemo kod njega, on će tvoći glazbu smiju. Pa tu u ovoj zgradi. Stvarno, pa da. Ajde, ajde. E, Igore, Milan Kalinic. A nemoj se folijer, znaš, vidi, jel možeš nešto da nam učiniš? Treba nam, da ti sad ne objašnjam, ali treba da siđeš ovdje dole s gitarom i odmah, i onda ću ti sve objasniti. Vrlo je važna stvar meni i Katarini za sve za ljubav. Ja samo dišem, živim kao mesečan. Dobro, dobro, manje emocija bitno. Ani smo objasnili, evo i tebi, jede ovako. Deda Mraz je kidnapovan. Ništa me ne pitaj, nemoj da se smiješ, samo mi veruj. Veruj i prati. I sad ovaj otmičar je tražio da napravimo neku pesmicu. Mi smo tu, Katarina i ja, smislili neke reči, neke vidiš. Reči su, udahni su radost i žar, svako i tu video cela. E, ano, treba nam melodija. Muziki, znaš ono, one novogodišnje pesmice, ono kako to ide. Onako lepo, nežno. Udahni su radost i žar, jer svako jutro je dar, što budi ljubav i nove. Kako? Udahni su radost i žar. Jer svako novo jutro je dan. Čekaj, to, ne, nemamo vremena, gdje, usput, ali to je to, na dobro si put, sunce moje, gdje, idemo usput, ali ti mi smišljaj, gledaj. Evo ga, Đole, jao, konačno, daj. Drugari, jeste, dobre, došli ste na piće u pravo vreme. Slušaj mi, Đole. Dobro smo te našli. Veliki problem imamo. Ajde, idemo, molim te, nemoj sada se zdržamo, sve ću te objasniti uspot, ajde. Kako problem su dani, bre, ček da popijem pivo, čovječ. Ajde, znaš. Ajde, bre, kako pivo, daj da idemo. Pivo si popio. Jao, popio si pivo, ajde. Kreći. Ve, zovite Milicu malo. Milicu. Ti, Ana, zovi je, kaže joj da dođe taksijem ovde. Što pre? I onda ovaj, pevamo sve i to. Mi smo savršeni par. Ajde, Mica, ajde. Svako dobro zna. Ajde, sve ćemo ti usput objasniti, idemo odmah da gubimo vreme. Ajde. I svima je jasno da mi smo savršeni par. Znači, vidi ovako, gledaj sam. E, me prati. Ajde, brzo. Gledaj ovo. Daj. Znači, ovdje mi je pesma. Evo, gledaj, uzmi. Milice, dođe vam. Čitajte, ti, Đole. To mora naučite sad napamet. Hajde sad, čitaj sad, da. A Igor je neku melodicu napravio filmu. Jesmo! Stani sad ovako. Ludi čovječe, gde si? Aha, tu si. Evo, napravili smo pesmu, iskomponovali. Skupio sam pevače, i to kakve pevače, sve imamo. Zavali se u tu tvoju nenormalnu stolicu, vide da mraze, molim vas, udobno se namestite, ovo sve radimo samo zbog vas. Jesi spreman da slušaš? Evo ti, vidi ovo sad. E, može? Može. 3, 4. U
se pozove, sve što diše da voli još više. Taj žar što budnu noć čuva za kraj i godinu cijelu potraši za dan. Uspeli smo, koliko? 59. minut, Milane, 59. još minuto. U minut imamo. Ajde, javi se sada. To je, uspeli. Jao, Milane, ti stoji tvoj telefon polomio. Zove kod... Jao, Milane, pukla mi baterija. Kako ti pukla baterija? Isprazila mi se baterija, Milane. Kako ti pukla? Pa čekaj, pa da ima neko telefon. Pa gde si sada zove, pa što... Pa... Evo, meni zvoni telefon. Halo? Halo? Ko, Mil... Milane, ne znam. Halo? Ha! Kto ste vi? Ostanite na vezi, javit će vam se PR. Ovde PR, Deda Mraza i njegov savjetnik za poklone. Deda Mraz i ja smo zavijani u lapun i zaista opravdano smo sprečeni da dođemo kod vas. Čak i jedan od naših vodećih Irvasa uganuo članak i sada je na kućnom lečenju. Deda Mraz vas sve pozdravlja i zahvaljuje što ste mu pomogli da emisija bude zabavna i uspe bez njega. Alo bre miševi, pa ja čitam vaša pisma i odbijam vaše glupe želje. Pa naravno da smo dobro i debeli i ja. Debeli da izvineš, mrsi bradu. Ali šta ćeš, uganuje članak Irvas, capnuo za slobodu, pa mora nešto da se okrene na ražnjiću, a? A volimo pečeno, a? Pa srećna vam nova i prosta 2010-a. Ana. Pa... Se... Deda, deda, baš si krme. Ups. Halo? Ko? Al Pacino. Halo? Yes, my English is too bad. Yes, complication. Impossible. Kalinic, Milan? Jeste. Just a second, moment, please. Tražite Al Pacino, čoveč. Straži glavu fucking otmičara.
Šta, ja ne znam šta znači to fucking, ali... Ne, ali... ne, Mr. Pacino, it was a greška, mistake. Very, very big, yes. No, Santa Claus, not kidnap... Ne, excuse me? Mr. Pacino, there is no need for such language, but... Šta ti rekao? Kaže, ne interesuje ga ništa. On je navikao da i oće da li glavu otmičara, da li moju. Taj žar što budnu noć čuva za kraj i godinu cijelu potraši za dan u kome ljudi se vole, a sjećanja gore na pragu nove godine. Sve za ljubav poželi i radost podijeli, odjeraj tu ima, nek srce prašta svima kad voli.